Test opterećenja srca opštoj bolnici u Valjevu biće isporučen za mesec dana. Najavili su organizatori donatorske večeri koja je organizovana za kupovinu ovog aparata. Akcija je uspela. Aparat će biti naručen tokom iduće sedmice, a rok za isporuku je 20 dana. Podrška je stigla sa svih strana, od valjevskih javnih i privatnih preduzeća, ustanova, odbornika Skupštine grada Valjeva, članova gradskog veća, predstavnika opština Kolubarskog okruga, kao i samih građana. Prvo da se zahvalim svim građanima, svim firmama koji su nam večeras pomogli, zato što da nije njih ne bi bilo ni ove akcije. Mi jesmo bili inicijatori, ali nam je trebao neko ko će da stane iza ove priče. I već sada slobodno mogu da kažem da smo mi uspeli, iako nije došao onoliki broj ljudi kako smo očekivali, ali neki su dali novac, ali nisu bili u prilici da večeras dođu. Tako da ja mislim da ćemo mi već u roku od mesec dana moći da isporučimo taj test opterećenja za Valjevsku bolnicu. Zašto mesec dana? Zato što 20 dana traje narudžbina tog aparata, tako da za mesec dana ćemo mi pokazati da smo uspeli u našoj nameri, a to je da obezbedimo test opterećenja srca za Valjevsku bolnicu. Uglavnom su se ljudi odazivali na naše pozive, to je ono što je dobro, međutim nismo dobili podršku opština Kolubarskog okruga u onoj meri kako smo očekivali, zato što će taj test koristiti i građani Kolubarskog okruga. Izostala je jedino podrška opštine Ljig, dok su se ostale opštine uključile, ali možda ne u onoj meri kako su mi očekivali. Tačan iznos novca koji je prikupljen znaće se početkom iduće sedmice, a prema rečima organizatora, ukoliko bude nedostajalo novca do 1,6 miliona dinara, koliko košta novi aparat, preostali deo će donirati dva valjevska preduzeća, koja su spremna da pomognu za slučaj da sredstva prikupljena na donatorskoj večeri ne budu dovoljna za kupovinu testa opterećenja. Možda i ovo vreme koje je zaista loše i slijede silne najave i neki crveni meteoalarmi i ostalo su sprečali i ljudi u značajnom broju dolaze, ali u svakom slučaju smo vrlo zadovoljni koliko ljudi došlo i zadovoljni smo koliko novca prikupljeno. Ono što je bitno, sama činjenica da ćemo ovaj prvi naš zadatak sigurno uraditi i završiti sa uspehom, govori da treba nešto probati, treba uložiti neki trud da se nešto uradi. Ono što je de facto činjenica da Valjevo nije naviklo na ovakav način i organizaciju ovakvih kažem, manifestacija i smatram da treba da naviknemo već jednom na to i da najzad počnemo da mislimo o nečemu što ajde kažem, nekim regularnim putem ne možemo da rešimo, da možemo da rešimo zajedničkim nekim ulaganjem svih nas, nekom energijom i trudom. I ono što je vrlo bitno, da to moram da spomenem, da ovdje nema nikakve politike, neki drugi put bude neko drugi ko će to da radi i zaista treba uložiti trud da se nešto uradi. Bude kogo hoće, bitno da se neke stvari uradi, da se nešto završi i da se nešto najzad zaokruži, jedna celina, kažemo, to smo ostavili za nas. U ime Valjevske bolnice, organizatorima, ali i svim građanima koji su pomogli ovu humanitarnu akciju, zahvalila je dr. Marija Mirković, načelnik internog odeljenja, koja je poručila da bi bilo dobro da je ovakvih akcija što više. Mislim da je ovo veliki trenutak i da je ovo bitno što je pokrenuta ova akcija i što ćemo jednostavno dobijanjem i nabavkom testa opterećenja znači sprečiti da građani znači, imaju manje komplikacija, da se brže ta dijagnostika obavlja i da budu manje izloženi stresu i odlaskom u Beograd. Nakon ove biće pokrenuta nova humanitarna akcija za popravku mamografa koji već mesecima ne radi u Valjevskoj bolnici.